Što se infrastrukture tiče, u Srbiji trenutno ima puno aktuelnih projekata što se ovoga tiče, a ono što je ipak prvo pitanje je kako napreduju ovi radovi i kada se očekuje završetak. Usled radova na jednim dolazi do oštećenja na lokalnim saobraćajnicama, pa meštani tu imaju bojazan da se oštećenja neće sanirati. Sa druge strane, pred resornim ministarstvom nalazi se još jedna tema, a to je rešenje problema legalizacije objekata. O svemu ovome razgovaramo sa resornim ministrom Tomislavom Momirovićem, ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobro jutro i dobrodošli, ministre. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra ovde i što ste izdvojili vreme da odgovorite na sva pitanja i naša, a i građana Srbije. Hvala vam na pozivu, zadovoljstvo mi je. Hajmo na početku samo da vas pitam. Uglavnom ne počinjemo takav razgovor, ali s obzirom na to da ste skoro imali operaciju, da li je sve u redu? Da li ste sada dobro, da ste se oporavili? Pa kako vam izgleda? To je iza mene. Oporavio sam se. Evo još jednom se zahvaljujem opštoj bolnici Užicu i celom osoblju. Zaista divni profesionalni ljudi i zahvaljujući njima sam se tako brzo oporavio. Već sam praktično to i zaboravio i idemo dalje. Svašta može da se desi čoveku. Da, neočekivano je bilo u momentu. Pa, za mene, pod broj jednom, da. Dobro, bitno je onda da je sad sve u redu i da se nastavlja dalje. Ministre, u najavi smo pomenuli da trenutno ima jako puno infrastrukturnih projekata važnih za našu zemlju, pa nam kažite koliko je trenutno novca uloženo za sve te projekte i koje biste onako vi izdvojili kao najvažnijima, da je svaki važan? Da, to je dosta teško pitanje. Imajte na umu da mi trenutno imamo u Srbiji više od 80.000 gradilišta. Gradimo autoputeve i pruge u vrednosti i ostale infrastrukturne projekte u vrednosti od 23 milijarde evra. Gradimo i projektujemo. Sve ono što smo propustili da uradimo, što nije urađeno u prethodnim decenijama, mi praktično sada izvodimo u ovih nekoliko godina. U istom trenutku. U istom trenutku. Prosto je neverovatno do kog nivoa smo mi podigli našu ekonomiju, da imamo tu snagu. I Moravski koridor, kojim niko nije mogao da sanja, koji će spojiti Kruševac i Čačak. I zamislite samo šta će to značiti za Ćićevac, za Varvarin, za Trstenik, za Vrnjačku banju, za Kraljevo, za Mrčevec, za Čačak. To će potpuno promeniti perspektivu tog dela zemlje. To će promeniti perspektivu tih kompanija, radnih mesta, plate će porasti značajno. Infrastruktura je preduslov za razvoj ekonomije, za rast standarda i mi u svakom delu zemlje, evo sad sam pomenuo Moravski koridor, mogu da pomenem u zapadnoj Srbiji Preljina Požega, mogu da pomenem od Rume do Šapca, Fruškogorski koridor, vrlo brzo krećemo da radimo od Požarevca do Velikog Gradišta, Požarevac, Velikog Gradište, Golubac, takođe Beograd, Zrenjanin, obim poslova koje mi sada sprovodimo je neverovatan. Zaista istorijski. Kako napreduju svi ti projekti? Sad ne bih vas pitala za svaki pojedinačno, ali pretpostavljam da obilazite sva ta gradilišta i da ste u toku. Gledajte, ako vi imate sada toliko autoputeva, mi gradimo više autoputeva nego sve zemlje u okruženju zajedno. A pre toga, do pre 7-8 godina, niste gradili ništa, ni jedan, nula. Pa naravno da imate mnogo projekata. Mi sad ekspropriješemo desetine hiljada katastarskih parcela. Hiljadu ljudi iseljavamo. Evo, ja sam juče bio baš posetio Lajkovac i tu brzu saobraćajnicu od Lajkovca do Valjeva, koje će otvoriti perspektivu Valjevu, omogućit će dolazak investitora. Valjevo neće biti slepo crevo, nego jedan centar zapadne Srbije. Ali vi morate da ekspropriješete i neke ljude praktično iselite. To nije jednostavno. I mi se sa takvim problemima suočavamo. Uglavnom imamo razumevanje, jer ljudi su svesni da radimo to zbog ove zemlje, zbog njih. Mi ne gradimo ove puteve da bismo uživali u njima kako lepo izgledaju. To nisu spomenici. To su objekti koji će omogućiti razvoj ove zemlje i mi ćemo uspeti u tome bez obzira na sve probleme koje postoje. Spomenuli ste malo pre Preljinu. Kažite nam, tokom gradnje autoputa Preljina-Požega dođe i do nekog oštećenja lokalnih puteva. Kada se očekuje da će to biti sanirano? Radi se na tome? Gledajte, ne dođe do nekog oštećenja, nego mi praktično razvalimo svu lokalnu infrastrukturu. Zamislite sad neka mala mesta pored Preljine gde prolazi stotine kamiona svaki dan, bageri,
to ne može da to ne uništi. To nije samo slučaj tu, to je slučaj kod Kraljeva na Moravskom, to je slučaj kod Šapca u Hrtkovcima, to je slučaj kod Kruševca. Jednostavno, vi ne možete autoput samo da donesete helikopterom i spustite. To su tako veliki i agresivni radovi, to su monumentalne građevine, autoputevi. Kada završimo autoput Preljina, taj deo oko Čačka, od Preljine do Pakovraća, vrlo brzo ćemo svu lokalnu infrastrukturu sanirati. Ja poručujem ljudima u celoj zemlji, nijedan deo zemlje, nijedan deo tih lokalnih puteva neće ostati da nije saniran. Potpuno bi bilo suludo da mi sad dok radimo te radove, dok prolaze ti kamioni i popravljamo lokalne puteve. Ok, nešto što je urgentno, ali kad završimo autoput, taj deo, a to je za mesec, dva ili tri, onda ćemo sanirati lokalne puteve. Molim ljude za strpljenje. Mi ovo zbog njih radimo. Jasno. Kada ste već pomenuli Pakovraće, asfaltiranja te deonice od jel tako, Preljine do Pakovraće, počinje sutra, ako ne grešim. Da li će početi i kada se očekuje završetak, odnosno koliko će trajati? Tako je. Zamislite, mi svaki dan tamo imamo preko 500 radnika samo na tom delu od Preljine do Pakovraća. Mm-hmm. Na tunelima Laze i Munjino brdo, dva najteža i najduža tunela u Srbiji, imamo po 300-350 ljudi. Baš tad kad sam operisan, bio sam pre toga da posetim radove i u kolima je pisalo da je 49 stepeni napolju. Znači, to je prosto neverovatni su uslovi rada. Ja se zaista divim i zahvaljujem tim ljudima i svim ljudima koji izvode ove građevinske radove. To su stvarno heroji koji su zaslužni. Zašto smo sve ovo uspeli? Mi krećemo ovih dana test asfalt. Prvi asfalt da vidimo kako će ispasti. Pravo asfaltiranje će krenuti u oktobru i početkom novembra. Očekujemo do kraja godine da pustimo tu obilaznicu oko Čačka. Praktično danas se sav saobraćaj i teretni i putnički sliva u Čačak. Svi ljudi koji idu i kroz Kraljevo i kroz Užicu i bilo gde moraju da prođu kroz. Da, praktično blokiraju Čačak. Mi ćemo potpuno rasteretiti Čačak. Kako napreduje ta deonica? Ide odlično. Radimo u dve smene po 10 sati. Stalno im puno ljudi. Mislim, zaista mislim da smo maksimalno ubrzali motore, da radimo jako brzo i očekujem da od sledeće godine saobraćaj u Čačku će prodisati, ljudi će iz ekološkog ugla prodisati, više neće biti te frekvencije. Put kroz Čačak će biti rezervisan za lokalnu komunikaciju i to nam je prioritet za sada i ka tome idemo. Nakon toga sledi deonica do Požege, Čačak-Požega. Kako to napreduje? Mi paralelno radimo obe deonice. Ovaj deo, generalno od Preljine do Požege, je možda i najteži za izvođenje radova u ovoj zemlji. Tu imaju dva najduža tunela, jako puno mostova. I da to težava svakako. Pa ne, naravno, to zato je i komplikovano, ali mi smo tom projektu pridodali još tri obilaznice. Obilaznicu oko Gornjeg Milanovca, obilaznicu oko Požege i obilaznicu oko Užica. I time smo praktično ovaj projekat proširili za 50%. Ali smo shvatili da ako ne završimo i te obilaznice, mi nećemo ispuniti cilj ovog projekta. I mi to moramo zajednički da završimo i intenzivno radimo na tome. U okviru te deonice Preljina Požega spominje se i to da je predviđena izgradnja mnogo mostova, 20 mostova, ako se ne varam. Pa tako je, to je tri tunela i 19 mostova. Praktično 40% deonice su tuneli i mostovi. Zato je to toliko komplikovano i zato traju malo duže radovi, uslovno rečeno. Mislim, mi smo ugovornim rokovima, apsolutno, ali dajemo maksimum, ne samo da završimo taj deo autoputa, nego da završimo ove obilaznice, da rasteretimo saobraćaj i da omogućimo korišćenje autoputa u punom kapacitetu, da olakšamo ljudima i Gornjeg Milanovca i Požege i Užica, i to ćemo uspeti i završit ćemo to. A pre nego što krenemo da pričamo o izgradnji komunalne infrastrukture koja je veoma važna i o legalizaciji koju smo najavili, voljela bih da se na kratko osvrnemo na Moravski i Fruškogorski koridor. Kako tamo napreduju radovi? Na Moravskom koridoru mi sada imamo angažovanih više od 2000 ljudi svaki dan, i subotom i nedeljom. Radovi napreduju odlično. Ja očekujem da do kraja godine završimo ovaj deo od Pojata do Kruševca. Otvorili smo radove kod Mrčajevaca, Adrani i Mrčajevci. Tako da
to je jedan autoput koji će biti najmoderniji, najbolji autoput u Republici Srbiji kad ga završimo. To će biti 2023. godine prema ugovoru i po dinamici. I to će otvoriti potpunu perspektivu. Meni je žao što mnogi od ovih projekata mi ne možemo na pravi način da ispromovišemo, jer ljudi uopšte to ne mogu da sagledaju. Jedna je priča Beograd-Čačak. 50 godina ljudi pričaju da je to neophodno, da to mora da se uradi. To je malo nemoguće. Ali ljudi su zaboravili da je Beograd-Čačak postoji tek 2 godine. Da pre toga ništa nije bilo urađeno, ali ništa. Ljudi su se brzo navikli. A za autoputeve je potrebno neko vreme. Ova politika i ova administracija i ova vlada i predsednik Republike na čelu ove političke strukture će izgraditi sve ove autoputeve. I mi ćemo za nekoliko godina imati potpuno drugačiju perspektivu ekonomije ove zemlje. Stvorit će se uslovi da plate budu prosečne 1000 evra, da penzije budu oko 400 evra. Mi ka tome stremimo, mi to moramo da uradimo. Dugujemo to našim građanima. Ovo je osnov za sve. Da, što se tiče izgradnje komunalne infrastrukture, potpisali ste te ugovore sa kineskim partnerima u februaru i počela je prva faza, je li tako? Tako je. Ajde malo proširim. Ne radi se samo kineskim partnerima, radimo i sa evropskim partnerima i sa drugim partnerima. I evo ovde smo pročitali da je polovina podizvođača su zapravo domaće firme. Tako je. Sa domaćim kompanijama, naravno. Gledajte, mi više decenije imamo jedan ozbiljan problem. Znači, sve otpadne vode izlivamo direktno u prirodu, onda iz te prirode uzimamo vodu za piće i ako se time ne pozabavimo, mi ćemo trajno uništiti našu državu. Kada smo to otvorili kao problem pre izvesnog vremena, locirali smo da je to skupo, da je to neophodno i da nije slučajno da svi guraju po tepih te teme više decenija. Ali ako se ne pozabavimo time, mi ćemo ostaviti našoj deci pred svega veliki problem. I predsednik je prelomio da uđemo u tu priču. To su ekološki projekti prvog reda. Kanalizacija, komunalna infrastruktura, da naše reke očistimo od svih otpadnih voda koje se izlivaju u njih. I mi ćemo u narednih 5 godina uložiti 4 milijarde evra. Na 80% teritorije ćemo dovesti naše reke ne bukvalno do nivoa da može da se pije voda iz njih, ali da budu čiste, da priroda bude čista. To je suština. Ka tome idemo. Potpisali smo taj ugovor koji je dosta veliki. Prvi aneks tog ugovora, 266 miliona evra, 16 lokalnih samouprava. Krećemo i sa te strane, sa KfW-om, nemačkom. Koje radovi i opštine su sve obuhvaćeni tu? Plan je u narednih 5 godina da 80% opština mi izgradimo komunalnu infrastrukturu i postrojenja. Sada krećemo od Beograda, Lazarevac, Obrenovac, Lajkovac. To je ta prva faza. Tako je, Kragujevac, Novi Sad, Mionica, Vrujici, Banja. Mislim, jako veliki broj opština koji sada krećemo, ali ono što je suština, da će praktično 80% opština na teritoriji Republike Srbije u narednih 5 godina biti izgrađena komunalna infrastruktura, kanalizacija i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Situacija će biti mnogo bolja nego što je sada, odnosno mi ćemo taj problem rešiti i za mene lično, ako mogu iskreno i otvoreno da pričam, to je suština. To je prioritet. Da, to je projekat koji se čeka decenijama činjeni. To su ekološki projekti koji su realni. To su najviši evropski standardi ka kojima mi stremimo. Kada kažete 5 godina, tako je, jel tako, po ugovoru, u ovom trenutku se čini da je to i mali, odnosno kratak period. To je izuzetno kratak period. To je izuzetno kratak period. 4 milijarde evra i 5 godina. To je izuzetno kratak period. Svaki započeti projekat mora se završiti u narednih 36 meseci. Da li je realno da se zaista završi za 5 godina? Znate kako? Da me neko pitao pre godinu, dve ili tri, da li je realno da ćemo mi započeti i ovako raditi sve ove autoputeve, ja bih rekao da nije realno. Da je neko pre 5 godina bilo koga od vas ovde pitao da ćemo imati najbržu i najmoderniju prugu u istočnoj Evropi, šta biste rekli? Ajde da budemo pošteni. Svi bi rekli da je to šuplja priča. A od februara imat ćemo u komercijalnoj upotrebi brzu prugu, najsavremenije evropske vozove, švajcarske vozove, Stadler, od Beograda do Novog Sada za malo više od pola sata. Potpuno drugačija situacija u saobraćaju
u Republici Srbiji. Pre nego što krenemo na priču o tome, samo da se osvrnemo na deponiju Vinči, ajde, to je aktuelna tema, evo i malo čas smo imali prilike da vidimo izveštaj naše reporterke baš odande. Koliko će izgradnja te komunalne infrastrukture zapravo poboljšati funkcionisanje te deponije? Dozvolite, u ovim okolnostima svaka tema nekako lako postane aktuelna. Ne pocenjujem slučaj koji se desio, ali pogledajte na celom Balkanu bukte požari. Gori Balkan. Nešto kasnije, ovaka suša nije dugo viđena. Pola zemlje ima problema sa vodom, objektivne probleme. I time ćemo morati da se bavimo u narednim godinama. I desio se požar. Mislim, to se dešava. Mi praktično sve požare koji su buknuli od širom zemlje smo odmah ugasili. Mi jedini na Balkanu nemamo tih problema, zato što imamo dobru organizaciju, zato što smo nabavili kvalitetnu opremu i mi smo, naše jedinice, da tako kažem, su ključ za rešavanje problema i u Grčkoj i u Makedoniji. I sada praviti širu priču od toga, ne znam kako bih, znači, rešit će se, problem će se ugasiti, jeste činjenica, vrlo je neprijatno, vrlo je nezgodno, ali dešava se. Takve situacije kad se završi ovaj ugovor koji imamo, javno-privatno partnerstvo će biti zaista nemoguće, da tako kažem. Da pređemo na legalizaciju, višedecenijski problem jesu nelegalni objekti. Kakav je plan ministarstva? Kako će ja mislim da smo prešli na legalizaciju pre 30 godina, pre 20 godina, svakih 10 godina prelazimo na legalizaciju. Znate kako, 90% ljudi koji imaju, uslovno rečeno, nelegalne objekte su ljudi koji su pošteni i časni i koji su time pribegli da bi rešili svoje stambeno pitanje, neko socijalno pitanje. I mi tim ljudima moramo da pomognemo, moramo da ih podržimo. A znate da se pominjalo da će se nelegalno rušiti, pa su samim tim svi ti ljudi u strahu? Da vam kažem, ljudi koji su na taj način obezbedili sebi krov na glavu, njima nećemo rušiti. Onim ljudima koji su u ovom kriminalnom ponašanju vidjeli priliku za zaradu, njih nećemo abolirati. To su činjenice. Mi smo do sada uspeli da ozakonimo oko 20% objekata. Plan je da se, zakonski u stvari je plan da se završi legalizacija ili ozakonjenje do 2023. godine. Ovim tempom mi to nećemo ispuniti. A da pomeramo rokove, na to također ne pristajemo. Šta je tu problem? Je li administracija? Čuli ste predsednika, ima tu dosta problema. Da budemo potpuno otvoreni, tu zaista ima dosta problema. Nema nevinih u tome, ako treba, evo, preuzimam i deo odgovornosti, svi smo krivi, ali moramo da se suočimo s tim problemima, moramo da idemo u smeru njihovog rešavanja i to ćemo vrlo brzo rešiti. Angažovali smo dodatnu inspekciju kako ne bi došlo do eksplozije divlje gradnje sada i opet ponavljam, nikome ko u ovome vidi priliku za biznis nećemo oprostiti. Nema igranja sa državom. A svim drugim ljudima, ovim poštenim ljudima kojih je 90%, ili prema našoj evidenciji 88%, imaćemo maksimalno pomoći i olakšati. To je plan i tako će biti. Samo da objasnim ono što sam vas ja malo čas pitala dok su trajale vesti, a to je da li se uknjižba podrazumeva sada pod legalizacijom. To nisu dva odvojena, je li tako, procesa? Znate kako, rano je o tome da pričam detaljno. Vrlo brzo će ljudi i javnost biti upoznati s time. I ključno je da mi pomognemo, olakšamo. I to pitanje rešimo. Znači da ministarstvo sprema rešenje. Da to pitanje rešimo. Da više ne pričamo stalno o rešavanju. Mislim, svi znamo, 30 godina se to rešava i samo se razvija i razvija priča. Ja očekujem da ćemo mi to u narednih, prvo ući u intervenciju u zakonodavstvo i u narednih godinu i po dana problem rešiti. Spomenuli smo pre nekoliko minuta prugu. Rekli ste uskoro treba da bude gotova pruga. To je najskuplji projekt. Da, Beograd-Novi Sad. Ne samo da je najskuplji, to je tehnološki najizazovniji. Znate, to je Švajcarska. Ne znam da li mogu ljudi da zamisle. Najbolja železnica u Evropi je švajcarska železnica. Mi kupujemo te vozove, gradimo prugu po tim standardima. Znači, dva najveće grada u Republici Srbiji će biti povezana brzom prugom po najvišim evropskim standardima. Rekli ste, očekuje se da bude puštena... Do kraja godine završavamo prugu, puštamo je u komercijalnu upotrebu u februaru i ja zaista očekujem da će to potpuno promeniti i povratiti samopouzdanje ljudi u
ovu zemlju, u ove investicije, jer to je nešto toliko daleko od svega što smo do sada investirali. Ja također računam da će od za godinu dana železnički saobraćaj porasti 200% u odnosu na ovo što se sada dešava. Hoće li se ljudi prešaltati na železnički saobraćaj? Nekako smo poslednjih decenija, mogu slobodno tako reći, navikli da se ne oslanjamo preterano na naše vozove. Tako je. Hoće li biti ljudima isplativo da putuju vozom do Novog Sada, a ne, na primjer, kolima? Gledajte, vremenski jeste isplativo. Biće isplativo i vremenski sa stanovišta komfora. To je potpuno drugačija percepcija. Jako je teško o tome sada pričati, jer kažem, to je Švajcarska. Mi pravimo nešto što postoji u Švajcarskoj. Mi smo i sada rekonstruisali neke pruge. Vama je sad Užica potrebno 3 sata. Ne kažem da je to sjajno, nije to ono što mi želimo, ali pred 7 godina je trebalo 8 sati. Da. Do Vršca je isto dobra komunikacija, do Sombora, do Niša je loša, jako loša. Zato i ulazimo sa Evropskom komisijom u ovu investiciju. Zato smo obezbedili, odnosno predsednik direktno, grant od 700 miliona evra, bespovratna sredstva. Evropska unija nama daje od 700 miliona evra. To je najveći grant, odnosno najveća bespovratna sredstva koje je neka zemlja u regionu dobila. Toliko o poverenju koje oni imaju prema nama. Radit će se i na nastavku, hajde da kažem, te pruge sve do Budimpešte, je li tako? Tako je, to je projekat Beograd-Budimpešta. Da vi iz Budimpešte do Beograda dolazite brzo i jednostavno. Jer pazite, Budimpešta je naravno jedan od najlepših gradova Evropske unije koji ima priliv turista od 20 miliona na godišnjem nivou. I zamislite vi da samo jedan mali deo se poveže s Beogradom. Zamislite koja je to perspektiva. Tako da im bude olakšan dolazak zapravo u našu predstavu. Tako je, mi želimo da se integrišemo. Znate, mi sve ovo radimo da bi Srbija bila zemlja razvoja jedne prosečne zemlje Srednje Evrope, kao što je Češka, kao što je Slovačka, kao što je Poljska. Mi ka tome idemo. Ne želimo da Balkan bude, ako mogu da se izrazim u skladu sa mojim iskustvom, slepo crevo Evrope. Mi moramo da povedemo ceo Balkan. I kao što vidite, polako sve zemlje prate ovo što mi radimo. Ministre, malo čas ste rekli da će pruga do Novog Sada biti završena od decembra. Kada će biti puštena? U februaru. U februaru će biti pušteno i oko toga nema nikakve diskusije. Mi imamo dobru dinamiku, radi se 24 sata. Naši partneri iz Rusije i Kine rade sa nama. To je toliko tehnološki izazovno. Mi smo praktično sve inženjere bacili na taj projekat. I što se tiče nadzora i izvođenja i projektovanja. Mi takve investicije nismo imali 60 godina, od ranih 70-ih. Jako je teško to, ili ja možda nemam tu percepciju, ne znam kako ljudima da predočim kako će izgledati ti vozovi double deckeri, jer to je nešto što ovde nije viđeno, ne ovde, nego nigde u regionu. Ljudi se već pitaju oko cene karte. Je li prerano da o tome pričamo ili već možete nešto da nam otkrijete? Gledajte, cena karta mora da bude pristupačna ljudima. Mi ovo radimo zbog građana. Znate, mi ne pravimo ekskluzivne pruge za usamljene, bogate pojedince. Znači, mi nećemo praviti nešto što se neće koristiti, što će biti ekstravagantno. Ona će biti vrlo pristupačna, ona neće biti džabe. Ta pruga košta i mora da se povrati novac, mora da funkcioniše isplativo, ali daleko od toga da će biti skupa. Rekli smo pruga sve do Budimpešte, na tome se radi, za to je potrebno zaista mnogo vremena. Kada otprilike možemo da očekujemo da će sve biti gotovo? Pa ja računam u narednih objektivno 4 godine, jer imamo ovaj naš deo. Mi smo već krenuli radove od Novog Sada do Subotice, pripremne radove. Mađari moraju od Budimpešte do Horgoša da završe. Neverovatno kompleksan projekat koji podseća na izgradnju te hidrocentrale Đerdap. Mi i Mađari radimo tako veliki projekat, naši mađarski prijatelji, naravno. Tako da ja računam u narednih 3,5 do 4 godine da mi imamo tu prugu u komercijalnoj upotrebi, što je ključno. Sve vreme se vrtimo oko te brojke 4-5 godina, pa neka vaša vizija Srbije i srpske infrastrukture za 5 godina? Dobro pitanje, malo ste me našli. Nije baš tako. Gledajte, što se tiče autoputeva, 70% ovih projekata ćemo mi završiti do 2023. To je znači praktično još 2,5 godine. To nije tako daleko. Pruga, jeste. Ja završim Beograd, Novi Sad. Komunalna infrastruktura je posebno pitanje. To je tako jedno teško i složeno pitanje gde mi želimo jednim ambicioznim udarcem da se odmah prebacimo u zapadnu Evropu.
jer ne možemo više da, jednostavno, mislim, i moje to prioritet, iskreno da bude. Mi moramo ekološke okolnosti u našoj zemlji da promenimo i ne možemo da guramo po tepih kao što su radili do pre nekoliko godina, do pre 7-8 godina. Niko se time nije bavio. Tako da, ekologija i komunalna infrastruktura je posebna priča. Autoputeve mi završavamo za 2-3 godine. I ova zemlja će biti potpuno drugačija. Stvorit će se uslovi da se ispuni plan Srbija 2025, da plate budu 1000 evra prosečne, mi ka tome težimo. Ministre, mnogo vam hvala što ste ovoga jutra bili gost našeg programa i hvala vam na svim informacijama koje ste dali. Hvala vama. Hvala.